Ništa, dobro da, momci, ja da vas pozdravim u ime uprave fudbalskog kluba Radnički. Drago mi je što vas vidim. Sa nekim momcima se vidio među vremenom u ovoj pauzi dvomesečnoj. Sa nekima nisam, želim da vam poželim puno sreće u ovoj godini, dobro zdravlje i da napredujemo zajedno. Grad Pirot i lokalna samouprava, na čelu sa gradonačelnikom, obezbedila je uslove da se da fudbalski klub Radnički u ovoj godini živi i funkcioniše. Od sve nas očekujem da to poverenje koje nam pruža lokalna samouprava opravdamo i da ostvarimo što bolje rezultate u narednoj godini. Slažem se u potpunosti s ovim što je rekao i šef stručnog štaba, da moramo da opravdamo one rezultate od prethodne polusezone koji su zaista dobri i izuzetni, ali moramo da napravimo dobar tim i da klub nastavi da funkcioniše i u trenucima kada neki od vas idu, vraćaju se i tako dalje, što se digla velika pompa poslednjih dana, mislim bez razloga, jer klub je iznad svih i ostaće iznad svih nas ovde koji smo i u ovoj slučionici, ali i svih onih trenera i mlađih kategorija u našem klubu. Toliko, želim vam dobro zdravlje i što bolje rezultate i bolje uspjehe.